Dobar dan, prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću napraviti kolač sa grizom i kokosom, pa ostanite na kanalu i pogledajte, vrlo je lak za pravljenje. Ja ovdje imam 3 jaja, sad ću prvo sipati belanac da se umuti. Dodat ću žumanac. Dodat ću jednu čašu šećera. Čaša je od 2 dl ili 200 ml. Dodat ću pola čaše od 2 dl mlijeka. Pola iste takve čaše ulja. To ću umutiti još malo i kasnije ću dodati brašno. Isto jedna takva čaša brašna, pecivo i 2 kašike kakao. Smesa se umutila, još malo ću je kašikom izmešati i sipat ću pola smese u pleh. Pleh je veličine 40 x 23. Se to bude zapeklo, ta jedna polovina, onda ćete vidjeti dalje u postupku šta ćemo raditi. I to ću staviti da se samo malo zapeče. Vrenu sam uključena na 200 stepeni i ide na pečenje. Dok se kora zapeče, mi ćemo skuvati fil koji ide u središnji deo kolača i za to mi je potrebno pola litre mlijeka, 5 kašike šećera i ovdje imam 4 kašike griza i kad se to bude skuvalo dodat ću 100 grama kokosa. Gris je skuvao i sada ću dodati 100 grama kokosa. Lepo ću to sjediniti i izmešati. Kolač se zapeko. Gris i kokos preliti preko kolača. I sada ću dodati ovaj deo drugi koji je ostao. Dok se kolač peče, ja ću skuvati sirup, trebaju mi 2 čaše šećera od 2 dl i takve iste 3 čaše vode ili 400 ml. Ovo ću skuvati samo da proključa 2-3 minuta, najviše do 5 minuta i vruć kolač se preliva ovom vrućom agdom. Nije kao kod ostalih kolača da jedno bude hladno, jedno vruće, ne. Kolač se ispekao, sirup je skuvan i sad ću preliti preko kolača. Kolač je upio sav sirup, posuću ga kokosom, vi možete i glazuru čokolade ako više volite. Ja ću ovako kokosom, sačekat ću da se kolač ohladi. Onda ću da isečem i vidjet ćete presek. Stvarno je toliko softan i lep kolač. Ako ga napravite da nećete da se pokajete sigurno. Kolač je upio sirup, ohladio se. Ja mislim da će da vam se svidi. Probajte. Želim vam svako dobro i pozdrav.